ljudi, evo nas ponovo na klasiček. Danas ćete gledati kako ja pucam. Ili vidjeti. I kako sam to promašio. Majko Bože. Kako sam to promašio. Ovo je od moje bake mobitel. Moj prazan. A tablet mi ne radi. Neće snimat. Igrica je stalno uključena. I jedan skill. Ako ne znate to je dobar skill. Just. I jedan podušut. Ovo sam ja, bok ljudi. I to je to. Još ću. Ću sam malo skillove. Gledajte ovo što sam promašio. I to sam zabio. Kao što vidite moje kupačke s čarapom. Vidite. Dobro. To, ja sam bolestan. Čujete po glasu, možda. Evo, lopta. Kako sam to promašio? Znate kako ja pucam? Meni skrine lopta. Nemoguće. Me nešto noga boli. Pa, šta ću onda? U komentarima mi napišete da znate ovo. I puf. Jeste vidjeli? Zabio sam. Nije baš lijep, ali šta ćete? Evo vidite ovo. To je na mojoj sobi. Ja tu živim. Podigao sam loptu upravo. Jedan penalti, može? Šla sam. Ja sam golman. I sobio sam. U komentarima mi pišite da snimam GTA 5 ili FIFA 17 Ultimate Team. Draft ne možemo, nemam dovoljno konca. Ali, nema veze. I lijep gol pišite. Ne znate, ali ja imam malu guju koja ima 5 godina, koja još ne ide ni u vrtić, dobro 6 godina. Ne ide ni ide u vrtić, sad će počet. I prepucao sam, jej! Prepucao sam loptu preko. Ne mogu da mi se ne da. Ovo je od moje mame auto. Ovo je ulica moja. Ovo su od moje strike kamioni. Tu su koprive. Tu su šljive. Tu su koprive. I ja sam sad pukao. I upravo sam sad pukao, ali nisam uspio prepucati. I odvezala mi se pertula, kao što vidite.
ljudi, pišite mi u komentarima koliko ste vi uspjeli žonglirati, jel trenirate, gdje živite, ako hoćete. I tako. I ljudi, još jedan šut, tu je lopta, moje kopačke, moja jedna odizana, po podu. Ili ću prepucat opet, ću morat ići, to mi se ne da. Ovo je već, ovo je taj pumpa, ovaj, znate već, septička. Može jedan čut odavde. Pitate se šta je ono, to je za drva i nešto reže drva. Može jedan čut još. Nisam podigao kameru da vidite kako mislim. I doviđenja ljudi, epizoda završava. Bok!